Momci, ja sam vas ovako, da tako kažem, postrojio. Vas trojica ste 2004. Ti si najmlađi. 2006. A najviše. Dobro. Vas dvojica ste već, ja bih rekao, tu u prvom timu. Ivković se probio sada da pokaže bratu da može da igra i on fudbal, a Dimitrijević polako postaje neko ko je jako značajan u ovoj kombinaciji. Samo jedan detalj da bi razumeli. Klub ima ekipu, to ste svi vi koji igrate, i ima tim. To su ovih 11. Vi ste sad sva četvorica blizu ili u timu. Ne bih da pominjem ovo tri bonuse i tako dalje, ali ste, pogotovo vas dvojica, s obzirom na radni staž koji imate u prvom timu, ovi se smeju malo. Ajmo, Antić, o tebi. Prošao si, da tako kažem, prošlu sezonu, imao minutažu, jesi sad spreman da igraš kao standardni prvotimac? Pa, naravno... Čisto psihološko te prvo pitam, jer ti sve jasno? Da, pa mislim, i psihički i fizički sam spreman da igram ovu sezonu, koliko trener to traži od mene i... Da, se osjećaš sigurnijim? Dobro, sad će prvenstvo, pretpostavljam. Laza sastavlja tim, ali pretpostavljam da ćeš biti starter s obzirom na ta tri bonusa. Jesi spreman da to, za to bez treme, bez opterećenja? Pa da. Prošle godine sam stekao malo više iskustva, tako da ovu godinu mislim da mogu da iznesem 100%. Isto pitanje i za tebe. Pa naravno. Naravno, sam spreman. Ajde, obojicu, kako su vas tamo sad primili u slačionici? Jel to sve sad, tu smo svi zajedno? Ili još uvek ste nešto mlađi u odnosu na njih, pa kao se neprijatno osjećate? Ma ne, svi smo tamo drugari, svi se poštujemo. Primljeni ste dobro? Da. Tebi veći brkovi rastu. Da, svako ko dođe, dobrodošao. Sve okej. Da. To kad krene prvenstvo, neću naravno sastavljati, ali blizu ste da budete starteri. I ti i Antić. Je li to teret više za vas ili more, sad ću da im pokažem. Sad ćemo da im pokažemo, naravno. Sad ćemo da im pokažemo. Bravo. Ivković je mladi. Šta kaže stariji? Pa ništa šta da kaže. Čekajte, tu budite. Ništa. Jer te bodri? Pa naravno. Jer te savjetuju da ne radiš ono što je on radio? Da. Da. Dobro, on je mogao da bude zaista dobar igrač. Ajde da kažem, veliki igrač, ali malo mu srce brže radi. Pa, imamo da. Imamo da se ti mirniji od njega, stabilniji. Pa, trebalo bi. Trebalo bi. 2004. godište, kad si počeo? Ti odavno, sećam se, bio si mali. Da, pa treniram već 7-8 godina možda. Ti i Dimitrijević sad ćete biti u poziciji gde su bili njeg dvojica prošle sezone. Pretpostavljam da će biti minutaže i kao starter i tako dalje. Rastete psihički i fizički? Da, pa naravno, nije isto u seniorskoj ekipi i u omladincima. Stekli smo koliko toliko iskustvo za ovih par nedelja i nadamo se da će biti još bolje. Ono što vidim kod četvorice, to je da ne respektujete nikoga na tranziju. Priđite bliže, da ne respektujete nikoga, igrate čvrsto. Da, igramo kako treba, pa sport je tako da. Vas dvojica ste odbrambeni igrači, ne brenujete nikoga. Pa na terenu. Dobro, naravno, čuvate noge i vi. Pa u žaru borbe. Da, u žaru borbe. Dobro, šta tebi najviše odgovara? Kao pozicije. Da, na poziciji. Pa kao vezni. Kao vezni. Da. Vidim, Lazo, ponekad si tu negde blizu špice. Da, pa vezni ili špice. Ma daj šta daš, sve ću da igra. Da, jer tako. Dimitrijeviću, za njih znam, njih dvojica su fudbalska porodica. Antić, brat njegov stariji igrao. Odakle tebi ovaj gen za fudbal? Pa i meni je deda igrao, pa i otac nešto. Eto, vidite. Na dedu? Da. Deda igrao ovde? Pa bio je u omladincima isto, pa igrao posle u jedinstvu i ovde oko. Čekaj, ja to, najlakše mi je, ti koji si razred? To mi je najlakše da... Pa sad ću, treća godina. Sad? Treća godina. Sad u treću? Ti ćeš tek da igraš. Vi ste maturanti, završili ste. Ti si upisivao nešto? Nisam. Ti profesore? Ja sam divo pisao. A ti još? Visoku poslovu. A? Visoku poslovu. Kako ćete da uklopite jedno i drugo?
A, uslijedivat ćemo nekako. Trudit ćemo se. Ti si sad evo na fudbalu. Ja sam slobodan. Treća godina. Koji si smer? CNC. CNC. Tehničko. Da, tehničko. Dobro. Brzo si se nekako pojavio u prvom timu? Pa, iz kadeta odmah ove zimske pripreme prošle i... Dobro, sad malo da ojačaš. Pa, trudim se. Malo slanina, jača hrana. A? Jel osjećaš te? Dobro. Spreman si da, da uđeš i prošle sezone si ulazio. Pa i ja sam na pripremnim utakmicama i ovom kupu što je bio. Dobro, ali sad ćete svi biti u timu, jel tako? Tu ste. Treba. U 18-20, koliko sad skidate. Šta da vam poželim? Ja ne delim igrače, što kažu naši ovde ljudi, našta deca i ovi koji dolaze. Svi ste naši, da tako kažem, nosite beli dres. Pretpostavljam se tako osjećate. Pa, naravno. Šta kažu tvoji drugari? Gde si bre prvotimac? Pa, ima. Jel dolaze mama, tata? Naravno. Devojke, pa, sad su futboleri u modi i dalje. A? Neću da ti pitam, ti se smeješ sumnjivo, vas dvojica. Dobro, momci, počinje prvenstvo iduće nedelje, ne iduće, nego tamo one 12. Čemu se nadate? Ponadamo se pobedi, naravno, da što bolje uđemo u ovu sezonu i da tako držimo do samog kraja. Da budemo prvi? Naravno. Dobro. Da budemo prvi? Naravno, prvi. Ja sad neću kažem. Da? Da, normalno. Da budemo prvi? Tako je. Da budemo prvi. Momci, ajde svi zajedno. Naravno, pitat ću vas ko je najbolji. Radnički. Ko je najbolji? Radnički. To, majstori, bravo.